Dragi prijatelji, evo nas ponovo u čudnim pričama i večeras ćemo obraditi jedan čudni događaj, a mogu slobodno reći i šokantni, koji se desio 24. jula ove godine. I šta se to zapravo desilo tog najvrelijeg dana u godini u Gornjem gradu u Zemunu? Naime, tog jutra vratila se sa mora Jagoda Gaga Savić. Jagoda je bila 67-godišnja žena, jako lepa i omiljena u svojoj ulici. Svi su je obožavali. Često je sa svojim komšinicama razmenjivala recepte o raznim kolačima i tome slično i svi su je smatrali za savršenu domaćicu. Njen suprug je bio Miša Savić, sa kojim je dugo godina, znači, u braku, ima sina i unučad koji žive u Novom Sadu. Neko vreme pre toga Miša i ona su otputovali u njihovu porodičnu kuću na Crnogorskom primorju. Tamo su oni sa svojim komšijama organizovali, znači, pravi odmor, roštiljali su, družili se i ponašali su se upravo onako kako jedan par i treba da se ponaša i uživa u zasluženoj penziji i u onome što je stekao, vredno radeći. Inače, njen suprug je bio trener lokalnog fudbalskog kluba PIK Zemun i obožavali su ga, znači, svi u tom delu Zemuna, jer je mnoge dečake uveo u svet sporta. Mišu su obožavala sva deca, međutim imao je jedan veliki porodični problem. Njega nisu volela deca njegove sestre. On je bio dobar ujak. Hteo je i svoje sestriće da izvede na pravi put i da budu uzorni i dobri sportisti. Međutim, oni su odabrali neki sasvim drugi način razmišljanja i ponašanja. Ne zato što su oni bili po prirodi nasilni, oni su zapravo bili bolesni. Da li je ta bolest bila nasledna po ženskoj liniji, ja to sa sigurnošću ne mogu da tvrdim, ali pošto su imali paranoidnu šizofreniju, mislim da su je nasledili po majčinoj liniji. Ovi momci od najranije mladosti su postali problematični i upleli su se u jezivu mrežu narkomanije i nasilničkog ponašanja. Kakva je bila njihova majka i kako se ona sa tim borila i da li se uopšte borila, ja to sada ne znam. Ali ako se uporedi Mišin i Jagodin sin sa svojom braćom od tetke, odnosno sa Mišinim sestrićima, vidjet ćemo da se radi o mladićima kod kojih je ogromna razlika u ponašanju i načinu shvatanja života. Mišin sin je bio uvek uzoran mladić, dobar sportista i sve je radio tačno na vreme i onako kako treba. Završio je školu koju je planirao, oženio se sa devojkom koju je voleo, ima svoju porodicu i živi srećno u Novom Sadu. Ova dvojica imali su neki sasvim drugi način života i shvatanja istog. Jedan od njih se u ranim 20. godinama i ubio. Najverovatnije kao posledica upravo paranoidne šizofrenije, koja je, umesto da se leči odgovarajućim lekovima, lečena nekim nedozvoljenim supstancama, po njihovom izboru i po njihovoj dijagnozi. Drugi brat Milorad nastavlja da živi, znači, svojim neurednim životom, ponekad završi zbog nekih izgreda u nekoj psihijatrijskoj bolnici i tome slično, onda bi ga ubrzo odatle otpustili i nastavljao bi sve po starom. Ne postoje podaci da je ovaj mladić zbog svojih izgreda bio u zatvoru. On je doduše 2 puta osuđivan uslovno zbog posedovanja izvesne količine nedozvoljenih supstanci. Taj uslov je naravno koristio da bi i dalje nastavio da konzumira ista sredstva i da se ponaša onako kako je on smatrao da treba.
Ujak i ujna, koliko god da su bili dobri prema Miloradu, to je kod njega izazivalo sve veći revolt i mržnju prema njima. On je smatrao da su oni zapravo njegovi neprijatelji. Miloradu je prošle godine umrla majka. Tačan uzrok njene smrti nije mi poznat, ali ubrzo posle toga usledila je i neka ostavinska rasprava. Ujak, koji je pokušavao sada na sve načine, malte ne kao otac, da se postavi prema Miloradu, pošto je imao dosta iskustva radeći kao trener sa raznim, profilima mladića, pokušavao je da ga ubedi da obavezno mora da se leči na neuropsihijatriji, što je Milorad doživeo kao neki atak na njega, jer je smatrao da na taj način želi da ga uništi, odnosno da bi na neki poseban način rešio tu ostavinsku raspravu u svoju korist. Zapravo, ovaj mladić je imao paranoidnu šizofreniju, kao što sam već rekao, i najverovatnije i neki glas mu je govorio da mu ujak ne misli ništa dobro i da mu radi o glavi. On je i kao glavni izvor tih loših ujakovih misli video u svojoj ujni, koju je počeo da doživljava kao glavnog neprijatelja. I čekao je pravi trenutak kako da im se osveti. Inače, taj kraj gde se nalazi njihova kuća važi za jedan od mirnijih krajeva u gradu. Ljudi se svi između sebe znaju i poštuju. I oni su upravo Milorada opisivali kao problematičnog mladića. Govorili su kako bez razloga ide, lomi, retrovizore na njihovim automobilima i brisače podiže bez razloga i nekad ih čupa od automobila. To su oni prijavljivali policiji, oni bi obavili informativni razgovor sa Miloradom, međutim sve se upravo na tome i završavalo. Oni su znali u stvari da je Milorad bolestan i da ponekad i ide na lečenje na neuropsihijatrijske klinike. On je doživljavao automobile kao neke prislušne uređaje, posebno njihove brisače i retrovizore. I stalno je govorio šta oni tu parkiraju ove mašine za prisluškivanje i tome slično. On je sebi davao neki poseban značaj i u svemu je video problem. Inače, da znate, ako je u vašem kraju neki mladić ili čovek ide i bez razloga podiže brisače na vašim parkiranim automobilima, znajte da se radi sigurno o psihijatrijskom bolesniku. I vodite računa kako se s njim ponašate. Jer ko zna u tom trenutku u kom je on svetu i sa kim je u razgovoru. Jer na kraju krajeva zna se čija je dužnost da vodi računa o pravilnom ili nepravilnom parkiranju. A to nije dužnost građana, već parking servisa koji postoji zbog toga. Milorad je očigledno sve ove automobile, sve svoje komšije i na kraju krajeva i svoje najbliže rođake, ujaka i ujnu, doživljavao kao neku armiju koju je neko od nekud poslao da bi ga oni uhodili i špijunirali i da bi mu naneli neko zlo. To mu je najverovatnije govorio taj njegov glas koji ga je stalno pratio. A boga mi, možda zbog neredovnog korišćenja prepisane terapije, možda je on i video i fizički lik neke osobe, samo njemu znane. Na kraju krajeva, zbog ovakvog ponašanja i zbog svega što mu se dešavalo, Milorad je često puta završavao na lečenjima u psihijatrijskim klinikama. Mesec dana, znači pre ovog kobnog 24. jula, on je otpušten iz jedne poznate psihijatrijske klinike, gde je proveo neko izvesno vreme na lečenju. Ja ne znam kako ide otpust iz tih uglednih bolnica,
ali konzilijum lekara koji ga je tamo pregledao sigurno je doneo zaključak da on je postao stabilan, da nije opasan i da može da se brine sam o sebi. Međutim, očigledno to nije bilo tako. I uglavnom svi psihijatrijski bolesnici koji se leče od ove dijagnoze imaju jedan vid manipulativnog ponašanja. I oni su veliki manipulatori. Pokušavaju da ubede sve oko sebe, pa čak i sebe same, da su oni zapravo zdravi ljudi i da su u pravu. I da oni rade posebnu misiju kako će doprineti kompletnom društvu neku dobru stvar i da će spasiti čovečanstvo. Neki od njih pokušavaju i da slažu svoje lekare tako što se ponašaju mirno, stabilno i faktički onako kao da su sasvim normalne osobe. Ja ne znam sada da li taj vid manipulacije stvarno prolazi kod ovih iskusnih ljudi koji se bave, znači, psihijatrijom, ili iz nekih drugih razloga se donosi rešenje da se ova lica privremeno otpuste sa lečenja, možda zbog prenatrpanosti istih klinika. U svakom slučaju, Milorad je ubrzo posle otpuštanja iz bolnice pokazao da on nije stabilan. I pokazivanju njihovih komšija, 10 dana po izlasku iz bolnice, Milorad je polomio staklo na automobilu svoga ujaka. Što je ovaj, da bi izbegao neki sukob ili neku konfliktnu situaciju, događaj odmah prijavio policiji. Policija je došla, napravila je zapisnik i to se na tome i završilo. Da li je ovo tako baš bilo, ja sa sigurnošću ne mogu da tvrdim, ali iz razgovora sa komšijama to je upravo ta priča. I ujak i ujna ubrzo posle toga odlaze na svoje planirano letovanje. Sada, tačno iz kog razloga je Jagoda prekinula letovanje i vratila se sama sa istog, ja to tačno ne znam, ali s obzirom da su bile ogromne vrućine tih dana, mislim da je to vezano sa zdravstvenim stanjem njene stare majke Stane, koja je žena od blizu 90 godina. Opšte je poznato da velike, znači, temperature napolju utiču na psihijatrijske bolesnike u negativnom smislu. Pretpostavljam da je kod Milorada njegova agresivnost tada upravo počela da doživljava erupciju kao vulkan. I on je morao svoj gnev na nekog da iskali. Dolazak ujne je doživeo najverovatnije kao atak na njegovu ličnost i sigurno je počeo već da kuje plan kako da se oslobodi ujne. Tog jutra kada je stigla sa mora, Jagoda nije mogla ni da pretpostavi kako će taj vreli dan da se pretvori upravo u pakao koji će je odvesti na onaj svet pre vremena. I šta se zapravo desilo? Komšije su je zapravo zapazile odmah ujutru kada je došla, zato što je odmah počela da širi vešt. Žena je počela odmah da se bavi, znači, uređenjem svog stana, jer nije bila izvesno vreme tu. Prve komšije je dočekala kafom i posluženjem kako to ide red i pričama o lepoti mora i dešavanjima na letovanju. Sve je mogla da pretpostavi, ali ne da će joj se desiti i nešto loše. Po odlasku zadnjeg komšije, Jagoda ostaje sama, ispija, znači, svoju podnevnu kaficu koju je sa njima započela, komunicira telefonom, pretpostavljam, sa svojim suprugom ili sa sinom, razmišlja šta će dalje, znači, tog dana sve obaviti od obaveza, između ostalog najverovatnije i da obiđe svoju staru majku, i u tom trenutku sve to prekida jak udarac u predelu njene glave. Mislim
da ona u tom trenutku nije ni bila svesna šta se njoj zapravo desilo. Još manje je mogla da pretpostavi razlog svemu tome. A zapravo, iza njenih leđa prikrao se Milorad sa keserom u ruci i sa ubilačkom namerom koju je sproveo u delo. Jako je čudna priča da neko takvu nameru sprovodi upravo ovim oruđem, koje je u svakom domaćinstvu veoma retko i retko se koristi. Osim ako niste, naravno, tesar ili stolar. Gde je on našao taj keser, to samo on zna. I ja zapravo prvi put čujem da neko koristi keser kao oruđe sa kojim izvršava ubistvo. I to ni manje ni više nego udarcima u potiljak. Da li je to njemu taj neki navodni glas rekao, uzmi taj keser, to je najbolje sredstvo da ubiješ svoju ujnu, to samo može Milorad da zna. Ali pretpostavljam da je bilo tako. Jer u tom podrumu gde je, znači, on živeo, mislim, u kući gde je živeo i u podrumu odakle je uzeo keser, bilo je i drugog oruđa, sekira, raznih alata, čekića i tome slično. I baš je čudan izbor upravo ovog oruđa. Možda je on u stvari nju doživeo kao drvenog advokata njegovog ujaka i hteo je upravo ovim stolarskim alatom da je obradi na svoj način. Jezivo je ono što je uradio. Komšije su odmah čule vrisak, pozvale su hitnu pomoć i policiju i po dolasku hitne pomoći i policije Milorad, da li shvativši šta je uradio, da li iz straha za svoj život, šta će se dešavati dalje sa njim, odlazi u kuću i zatvara se i preti policiji da će izvršiti samoubistvo. Uzima nož i čak pokušava da sebi prereže vrat i nije uspeo u tome. Naneo je neke samo povrede koje su apsolutno bezopasne po život. Policija je posle pola sata ubeđivanja da se preda, odnosno da izađe, da bi mu oni ukazali pomoć i tome slično, Milorad je ostao neumoljiv. Onda su morali da primene neka sredstva prinude, zapravo bacili su suzavac, upali su unutra u interventnom stilu, savladali ga, vezali i odveli u istražno odeljenje. Odredili su mu pritvor do 48 sati i posle toga su ga priveli javnom tužiocu da bi dao izjavu. Milorad je tada rekao da je on to morao da uradi, jer mu je neki glas naredio da je on upravo taj koji treba da spasi sebe i ne samo sebe, nego maltene ceo svet, jer njegovi rođaci posjeduju neke mašine koje čitaju misli. Koje su misli te mašine mogle da pročitaju ovom mladiću, ja to stvarno sada ne znam, ali mogu da pretpostavim šta se sve motalo u njegovoj pametnoj glavi. Možda je on verovao da je on trebao da nasledi neki veći deo imovine koja mu je po njemu pripadala, ali je eto nije dobio zbog ujaka i ujne. Pa je na ovaj način hteo da se osveti ujaku. Zapravo, kada mu se pokaže neki sudski dokument koji ukazuje da je on upravo nasledio neku nekretninu ili nešto, on i dalje ne veruje u ono što vidi i što čita. Čak i ako tamo piše da se ujak odrekao svega u korist, recimo, svog sestrića, on će i dalje verovati da je to neka obmana i da je ujak uzeo sve, a da njemu ne pripada ništa. I obično kada uzmu stvar u svoje ruke, upravo dolazi do ovakvog ishoda. Ovaj čovek je generalno bolestan čovek i on ne može odgovarati kao zdrava osoba za ono što je uradio. Ovaj monstruozni zločin ne može dobiti sudski epilog. Ali ja se pitam ko zapravo treba da odgovara za smrt Jagode, koja je
na ovaj strašan način otišla sa ovog sveta. Ovaj mladić će ostatak svog života najverovatnije provesti u psihijatrijskoj bolnici zatvorenog tipa. Međutim, da li neko od lekara koji je lečio ranije ovog mladića osjeća i mrvu odgovornosti za ovo što se desilo, to se možemo samo zapitati. Da li je došlo vreme da se možda formiraju privatne bolnice za psihijatrijsko lečenje, gde će nam neko garantovati da ako je neko opasan po sredinu i ako ima opasne ideje, ostati na mestu gde će mu se, znači, lečenjem omogućiti da ne sprovede u delo svoju monstruoznu ideju. Meni je strašno žao ove žene, jer ona nije to zaslužila. Međutim, što je još strašnije, ona nije jedini slučaj koji se desio. Malte ne da nema grada u čitavom okruženju, a da ne zna bar za jedan identični slučaj. Ja o ovome više nemam šta da vam kažem, a voleo bih da čujem vaše mišljenje tako što ćete ga napisati u svojim komentarima. A ja vas do sledeće čudne priče pozdravljam.